I svakoga dana tamo ukusna je hrana. Ne znamo da li im je hrana ukusna, ali Lidl ima ove neke, šta je to, neke drvene slagalice. Steks. Da, stiks, taks, šta god. Steks, kaže Acka, steks. Steks. Idemo da vidimo, uzet ćemo 10 komada i šta možemo da izvučemo iz tih 10 komada. Idemo kolo su. Tak. Evo ih. Ajde, hoćeš ti 5, ja 5. Peta. A ja ću ovaj. Hoću ovaj. Hoću ovaj gore u vrhu. Imam 3. Hoću i ova 2 ovdje. Ja imam 5. Idemo na kasu. I izašli smo i sad ćemo da vidimo šta smo dobili. I evo je naša kolekcija i sada može da počne otvaranje. Ajmo. Evo, prvi ću ovaj. Aladin, cool! Sjajno, njega nemamo, tako je. Evo ga ovdje. Aladinko. Sad ćemo ovaj. Mislim da je Stitch, da. Stitch! Njega imamo, ali je sjajan. Uvijek je dobro da imate Stitcha kao duplikat, jer Stitch je zakon. Ajmo dalje. Sad ćemo ovaj. To je Winnie Pooh. Opa, Peter Pan. Peter Pan, njega nemamo. Nemamo. Da li smo mi onda popunili sve s ovim? Popunili. Vidjet ćemo. Snežna, jel imamo? Nju imamo. Imamo, ne veze, duplikat, evo ga duplikat. Snežana opet, opa, idemo. Da i ne bude dosadno. Mi dobijemo 5. Da. Nadam se neće. Jo, još jedna Elza. Ovo je 6. Dobro, nema veze, ajde. Imamo puno Elzi. Puno Elzi, poklanjamo Elze. O, jel imamo nju? Da, ne mogu setim kako se, da, ne mogu setim kako se zove. Prvo ti kažem, ni ja, brate. To je neki Disney koji ja nisam gledao. Najprije bih rekao da je Moana, možda. Evo ga još jedan Peter Pan. Opa, idemo. 2, 4, 6, 8, još 2 su ostale. To nemamo sigurno. Ovo zvončica, jel imamo? Mislim da da. Mislim da ne, brate. Brate moj, mi to nemamo. Čini mi se da je. Ja sam vidio kod nekog drugog, ne znam. Ja mislim da smo mi sada kompletirali. I još jedno. Devojčice, to. Ajde da vidimo šta smo ovdje napravili. Znači... Dumbo. Elza. Dobro. I još jedna Elza. A Elzu ću ovako jednu na drugu. I još jedna Elza kao... Ariel. Ako baš je tako. Mini. Ne, nemamo Mikija, brate. Mislim da nam Miki još fali. Evo ovo još. Pogledajte ovaj line. Winnie Pooh. Pooh Bear, Winnie the Pooh Bear. Još jedna Mini. Još jedna Elza. Još jedna Elza. Au, brate, daj vam.
Još jedna Elza. To vam kažem, Elzi ima, brate, na pretek. Ovu, ne znam ko je. Snežana opet. Snežana. Imamo 3 Snežane. Ariel, opet. Paja Patak. Stitch. Da, Stitch, evo ga i dole. Znači, rekao sam da ga imamo. Jedan Patak. Paja Patak, znači duplikat i on. I zvončica. I zvončica. Znači, ipak smo imali, a? Da, Znači, šta nam fali? Sad ćemo da vidimo. Da ih stavimo sve ovako na Da, jedni na drugi. jedne. Pa ćemo da Da znamo ko... prebrojimo. Aha, evo ih ovdje. To, nema ni više. To. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Znači, fali nam još 3. Fali nam Simba. Fali nam ovaj Dalmatinac. I Miki. Miki. To je to. Idemo dalje, potraga i dalje ide. Evo kako izgleda. To je to. Ljudi, vidimo se u nekom narednom videu, a do tada ćemo valjda ovo sakupiti. Uzeti album, da. I uzeti album, da. Vrećica 150 dinara, album 450, figurica 60. figurica 60 ili ako Čaše. napravite, ako napravite račun za Soma i 700 dobijete jednu besplatno, malo bez veze. Ali, okej, ko kupuje na veliko, dobar mali prezent. U svakom slučaju, to je to. Aj, čao! Ćao.